Gradska biblioteka Vladislav Petković-Dis na početku 2021. godine uvodi novu uslugu i otvaranjem čitaonice za osnovce proširuje ponudu odeljenja za decu i mlade. Čitaonica će biti otvorena 27. januara na praznik Svetog Save, prvog srpskog prosvetitelja, čime se simbolično naglašava uloga biblioteke u stalnoj podršci obrazovanju učenika. Opremljena prema savremenim standardima prostrana i svetla, nova čitonica je smeštena na prvom spratu odeljenja za decu i mlade. Poseduje radni prostor koji čini 25 čitalačkih mesta kao i kutak za odmor. Osnovci mogu koristiti i bezšići internet za rad na svojim uređajima, a omogućena im je upotreba računara sa štampačem. Pored dobrih tehničkih uslova za učenje i rad učenicima su na raspolaganju svi fondovi biblioteke i stručna pomoć bibliotekara u pronalaženju literature ili informacija koje mogu biti od koristi prijekom izrade domaćih i drugih zadataka. Korisnici nove čiteonice moraju poštovati propisane epidemiološke mere, nositi zaštitne maske, vršiti dezinfekciju ruku i držati međusobnu distancu, a broj mesta u čiteonici će biti redukovan u skladu sa merama nadležnih institucija. Povodom obilažavanja Savindana, praznika posvećenog ocu srpske duhovnosti i kulture, osnivaču srpske crkve i prosvetitelju Svetom Savi, Gradska biblioteka Vladislav Petković-Dis odobrava popust od 50 na cenu godišnje članarine za učenike i studente. S obzirom na to da se Sveti Sava slavi kao zaštitnik škole i učenika, svi osnovci, srednjoškolci i studenti mogu iskoristiti ovu pogodnost u glavnoj zgradi biblioteke u sredu 27. januara, kao i u ograncim u Mrčevcima, Zablaću, Prijevoru i Preljini od srede 27. do petka 29. januara.